Užički vodovod ovih dana intenzivno radi na svim planiranim lokacijama. Radovi vredni oko 6 miliona dinara završeni su u Sokolskoj ulici u Sevojnju, gde je urađena kompletna vodovodna linija sa svim priključcima, a radovi su završeni i u Krčagovu ulici Miloša Obrenovića, čime je kompletno rekonstruisan prsten oko ove mesne zajednice koja se vodom snabdeva sa Živkovića Vrela. U potpunosti je u funkciji Ćevića Vrelo, tako da meštani Krčagova ne bi trebalo da imaju bilo kakvih problema u vodosnabdevanju. Onda završili smo priključke i rekonstrukciju priključaka u Dositejevoj ulici. Ovde u Vukole Dabića smo radili neke priključke na kanalizaciji. Trenutno izvodimo priključke u ulici Dimitrija Tucovića, to je ovaj potez trotoara od robne kuće Beograd do pijaca. Trenutno ovde se nalazimo na završnoj tački kolektora u 1300 kaplara, koji smo upravo počeli da rekonstruišemo, odnosno da radimo nov kolektor. Uporedo sa radovima u gradskom, radi se i na seoskom području. Mi radimo i prevezivanje nekih linija koje su već izgrađene, tako da smo pustili Ršumoviće u pun pogon. Radit ćemo sad uskoro, treba prevežemo za koji dan i Zariće gore na Kačeru. Radili smo i pustili u pogon jednu liniju u Nikojevićima i jednu liniju, dve linije u stvari, u Lunovom selu u Bjelotićima. Tako da i građani sa tih područja su obavešteni, oni već donose zahteve za priključke i radimo i na tome. Očekivanja su i da će se za 15 dana krenuti u rekonstrukciju i sanaciju vodozahvata na brani akumulacije Vruci, za što je obezbeđeno 15 miliona dinara. Počeli smo sa intenzivnim monitoringom akumulacije Vruci, znači tokom ove godine baš smo se uključili maksimalno u taj posao, to ispituje i agencija i Zavod za javno zdravlje i mi, delom i biološke fakulte, tako da što se tiče tih radova, baš smo to intenzivirali do maksimuma. I juče smo, evo baš juče smo dobili naš čamac i koristim ovu priliku da se još jednom zahvalim vatrogasnom bataljonu koji nam je uvek izlazio u susret i uvek nam je davao svoj čamac za potrebe monitoringa akumulacije. Hvala im još jednom i velika je pomoć bila sa njihove strane. Kada je reč o fabrici vode na Cerovića brdu, druga faza odvija se po rečima Ljujića planiranom dinamikom, pa se očekuje da će svi radovi biti završeni u predviđenom roku. Također krenulo se i u veliki posao zamene vodomera, a plan je da se do kraja godine zameni do 4000 vodomera. Vodovod će nabaviti dve cisterne za vodu za piće, jedna će stići do kraja sledeće sedmice, a druga za 15 dana. I veoma važno je napomenuti da se sve planirane investicije finansiraju sopstvenim sredstvima vodovoda, a vrednost do sada izvedenih radova je 60 miliona dinara.